kraj avgusta, a živa u termometru u toku dana poslednjih nedelja dostizala i 40. podeljak. Ovog leta imali smo tropske temperature, a kakav period je pred nama što se tiče temperatura i da li možemo da očekujemo svežiju jesen? Pitanja su za gosta razglednica, meteorologa amatera Marka Čubrila. Dobar dan, dobrodošli u razglednicu. Dobar dan. Evo, Marko, svedoci smo tropskog leta koje je iza nas. Da li nas tokom septembra očekuje osveženje? Znate kako, očekuje nas sigurno neko osveženje. Mi ćemo se još družiti sa ovim temperaturama bar nekih nedelju dana. Prema nekim trenutnim prognozama, 8. 7. septembar je nešto najranije što možemo očekivati neko konkretnije osveženje. Znači, tu od 9. do 16. septembra kišovitije konačno će pasti neke konkretnije kiše, svežije, prijatnije, neko normalne orane jesenje vreme, ali opet to neće biti neko hladno vreme. Samo će biti nama prijatnije i svežije, odnosno na ovo sadašnje vrućine koje vlade, eto već koje temperature onda dnevne možemo da očekujemo? Za sada, recimo, u tom jeku najčešće dela osveženja, recimo, oko 23, 24, 25 stepeni, a noćne će biti znatno niže nego sada 12, 13, 11, pa će i noći biti znatno svežije. Koliko su verodostojni ti dugoročni podaci? Sve nakon nedelju dana je podložno velikim promenama. Već posle tih nedelju dana pouzdanost nas opada značajno. I to su zapravo više neka vrsta predviđanja nego što je zapravo prognoza vremena. Znači, mi možemo reći trend vremena u nekom dužem periodu, ali ne možemo reći ali će recimo za 15-20 dana biti sunčano ili kišovito, to nije moguće reći. Do 5 dana, 7 najviše, preko toga je sve ipak procena, a ne prognoza. Svedoci smo sušnih leta, godinama unazad, zime skoro da i nema one prave na koju smo navikli. Da li će se to u nekom periodu promeniti? Šta kažu istraživanja, prognoze? Znate kako, to je teško reći. Recimo, prošle leta nije bilo toliko sušno. Ako se sećate, bilo onih i oluja i kiša u naletima i svega, ovo je jako sušno svakako. Ono je u rangu negde leta 2011. i 2012. To su bila isto tako sušne i tople leta kao i ovo. I od, pa recimo, te 2012. pa ponovno 2015. recimo, prave zime što kažete i nema. To nešto malo snega što padne ili uopšte ne padne. I to je neki trend koji očigledno traje već neko vreme i vrlo verovatno će biti prekinut. Sad, kada će biti prekinut? Da li će nam već ova zima doneti ponovo, što kaže taj sneg na koji smo navikli, to je sad nemoguće reći, ali sa velikom verovatnoćom se može pretpostaviti da ova zima neće biti ni blizu tako blaga kao što je bila prošla koja je bila bez snega. Tako da, verovatno ćemo vrlo brzo ponovo osetiti pravu zimu. Da, pre te prave zime sledi nam jesen i miholjsko leto. Koliko će se ovo leto susresti sa tim miholjskim? Da li samo nastavljamo? Pa znate kako, drugi dan septembra će ponovo biti topliji od proseka za septembar. Neće biti ovako topo, naravno. Ali opet će biti temperatura do 29-30 stepeni i verovatno će u oktobru biti miholjskog leta. Sve upućuje na to da ćemo imati bar neke dve nedelje u oktobru temperatura koje su bliske tom 30. stepenu, 31. Tako da hoćemo neku ruku nastaviti za ovog leta u Miholjsku uz neki kraći prekid i mislim da će tek drugi deo oktobra i pogotovo novembar doneti tu pravu jesen za kišama. Smenjivali su nam se tokom nedelje i crveni, ali i žuti meteoalarmi. Kakve su uobičajene temperature i da li je to bilo uobičajeno za ovo leto? Bile su dosta i iznad proseka dnevne. Svako su bile iznad proseka temperature, to što nije sporno. Tako da cijelo ovo leto je bilo jedno od najtoplijih leta koja se sigurno beleži u našoj meteorologiji. Možda i najtoplije, to sad vidjet ćemo podatke kad se obrade svi podaci za august. Tako da ti alarmi su bili upućeni pre svega na visoke temperature, visoku vlagu u vazduhu često i visok nivo zračenja. I sve to zajedno čini onda jedno vrlo opasno vreme gdje treba voditi računa koliko ste dugo na polju, što kraće biti to na toplijem delu dana i naravno ne preduzmete neke rizike koje su nepotrebni, onda bude sve u redu. Odlični savjet, eto pred osveženje koje svi iščekujemo. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam na pozivu.